Dobrodošli u još jednu epizodu Black Opsa! A nije Lego kockice? Ne. Ne. Ovo je... Da li je vlog? Ne da piše ovdje kod 2. Ne veze. Okej. S vama je JoelFlu99. Luka? I Nix, bre. E sad, da ne dođe do konflikta zbog mog imena, taj nadimak sam dobio još pre godinu dana kad nisam znao ko je bio Nixa Zizu. Ona pita da ga, ti taj ženi. Mamu ti jebim. Zove Okej. ćemo psujemo u klipu. Krećemo. Kampanj. Resume Resume. story. Ha! Yes. Okej. Samo vam kažem, preskočili smo bili jednu misiju jer je bila mnogo dosadna, pa... Ovu smo igrali pa znamo otprilike sve sve. Enter. Okej, sad idemo malo boksujemo neprijatelje. Ajde, ima neki problem ti? Headshot. Joel, možemo ja i ti ovo da radimo? Ne, Zašto? tako, Ja ću biti Mason. ne. Zato što bi... Knockout. Skoro. Ne zato što ću ja njega dobiti. Tako brzo moju mamu, a? Ajde, Da, ajde. tako sam rekao. Opet skočimo. Ne, Ne može, pusti dobar pa. ajde. Po jaja, ajmo po jaja, nećemo. Nije dobra bila osnova. Joj, knockout, to je knockout. Jej. Šta si rekao za moje betovne? Mnogo su ružni. Dobro ljudi, nemoj sad svađamo. Ti pređi, evo ga, skip konačno. Skip skop. Okej, sve je crno. Do jaja, najbolji klip ikad. Ne čujete. Okej, dok smo tu. Šta kažem? Rokerivo Đoleta. What the Ne, fuck? evo ga. Vidi to sunce sija! Ne mogu da gledam. Ne mogu da gledam gore. Ej, ti čelavi bre. Ti, da, gdješ moje ti, ovo je čak niz neki. Neki mali buljevi. Španac bre, šta ti je bre? Ovo je neka... Mucho sombrero. Nešto priča. Mucho sombrero. Evo ga naš dobri stari prijatelj Woods. Ja, sad ovo bre naš dete. Dobro mu maskar. Ovo naše dete, Woods. Koji oni tamo. Šta se gledaš bre, kao da si najlepši čovjek na svijetu. Šta mi s okom? Šta mi s okom? Lepo mu oko. Ajme, mislim brate nešto s rukom. Lepa. Eno mi žena tamo. To je sestra. To mu ćerka botavi. To mu sestre bre. Ćerka. Ćerka. Ovo žena. Dobro, Đole to žena. Ne, Muška Đole. tetka! Buce. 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 To mu ćerka. Nemam pojma, stvarno. Što ima magarac na zidu. Buce bre, kažem ti. Požuri, nemam puno vremena, ne! Lela i Ko kuca, bre? Đole kucaju nam na vrata. Koji si? Ko neka vurma? Ne, puštam, pustite me, ne, Ima napravi kavurmu od nas. ne, ja sam dobar čika, nisam ništa uradio nikad. Pustite me, ne! Šta ste mi uradili? To je ponovno crno. Ajde. Iće. Kreni. A naći deo tokom igrice kad je crno. Majke mi jeze. Najviše pređem. Ajde crno. Crno. Odlično. Zanimljivo. Nemo da lažeš. Stvarno. Je. Evo ga. Ej, najbolji deo, sad bi on uzeo nekako staklo i počeo da ubode onog pedera što je... Čungli! Okej. Ima pesma za ovaj doživlji. Sve tu postoji jedno carstvo. E to me... Ne. Znaš ono, ima neko zlo u ljudima, ono. Čekaj. Ovo će mi spasiti život. Šta je pa celo, šta je? Evo ti puška, brate, ako mi ne pomožeš imam te jebem u usta. Jebiš mi se. Ti izgleda ko žaba. Ko neki krokodil, brate, neko smeje. Idi juri Ajde. mušice. Nisu dobili vakcinu protiv bestila. Jebim ti! Što ste mi jebim? Ne po žabi, ne! Možda ima Sad ću onaj ti otrov. ubijem. Ne!
Ne. Gdje mu se sad su ukudaju žene? Sad ćemo krenuti ozbiljno. Evo, Eđi, daj. Sranja! Bum! Mogu si vaj. What the fuck? Aaaa! Fuck! Kako se sve sreka vurma ovih dana? Waaaa! Jibua! Begaj, begaj! A si ga obrio, sine? Ono si civila. Ne vidim ništa. Leti! Sa V, jesmo, da. Ovaj poljubio to spod. Uj! Uj! Ćao! Uj! Đole, obriga, Đole! Čekaj, pumparka! Mora puca. Ko je desno njega? A evo si ti tu, a? A? A, sranja! A, sranja! Moju se crknuo, brate. Uiu! Uiu! Sad vam ga oduo, brate. Čekaj, mogu puknem ovo burići? Ne mogu. Burići! Burići! Daj ovo. A, pored mene si! Kakav headshot! Sam ubio? Nisam, jesam. Imamo speed hack. Đolo, ugasite speed hack. Nema speed hack, Đole, samo čito je malo, ništa više. Crkni, bre. Drugu pušu. Ne pumparku do jaka. A ti moje patofine ne voliš, a? A? I bim ti sve, bre, dođu vam. Pika. Hoću pumparku. Imam beskoviće munice, bre. Imaš dosta. Ej, šta je revolten? Mo, bre, ti meni kao vudme da mi idi. O, sine moj! O, sranje! Sranje! Treba se uzme sekiru. Sada trči! Kao vurme! Ti, opada! Desi. Messi! Vali ga! Opali te lesi! Daj sam ga bio. Ui, vidi to! Ošuri ga! To, pomej, to! Vidi! Ajmo, jurimo komarca! To! Koliko ljudi... Au, brate, sam ja sve ovdje radim. Ne civile, bre, šta mi diraš komšiju, bre? Svi su zreli za sahrane! Da, Toliko tela nije na sahrani. Evo, konji moji! Konji! Au! Konji! Ne, konji! Ti šiptar! Ćao, šiptare! Huja! Huja! What the fuck? Huja! Obrio si. Hajja! Ajmo, obriga. Huja! Da se ide krv, brate. Hajja! Zašto su Albanci postali šipteri? Evo! Pum! Đole, zašto su Albanci postali šipteri? Su saznali Srbi da, odlučno ne. Bolje po azbuku. Sranje. Bre, ti to meni, ja sam, bre, ovdje vođa, bre, mam. Neću da vršim. Čekaj. Ti, bre, i ti, bre. Sve sam im ucepio. I ti. Stvarno imaš beskočnu? Da. Imam osjećaj da si sad Rocky Balboa. I Rambo isto vreme. Rama, bre! To je naš majmune. Nije, jesi? Ovo je naši, dobro. Naši šiptari. Ti nisi naš, bre. Ti si Albanac onaj, šiptar, šta god da si, bre. Ti još me kolješ, a? I ti si živ! Sad si mrtav. Čekaj, još ovo ne pite, ne. I ti, a? I ovi što se kriju, a? Vi se krijete, nemate... Ma bre, hoćete vi malo Morgan da mu ubijete. Ćao. Sine moj, ovo moj sin. Ovi su sinovi. Čekaj, ja ću idem ovdje, stojim tu ceo mog života. Ćao. Tako. Ja ću sve da pokopam. Ćao. Ajde. Ćao. Pum. Pa leđemo. Pa tu. Pa ćao. Ja ne znam kako je čovjek živ. To jest mi. Stvarno, te primali smo oko pesu vetkića u bulju. Pa besmrtan, ja sam ti rekao sam popio pivo protiv besmrtnosti. Protiv smrtnosti. Okej. Idemo ovo. Gori! Okej, ne! Ko si ti? Ćelav, ne! Moja žena, ne! Granata! Ne! Se lepo otvila, joj. Au, brate, to boli. Okej, ljudi, moram završiti ovdje epizodu. I on neko nešto specijalno kaže. Kavurma. Teška kavurma. Dolaca nebeski. Okej, ljudi, to je bilo to. To je to. Ćao! Ćao.